Moj Marko. Nema više, moj bebe. Mnogo se zaljubio, znaš? Jo, nema, kimo se. Mnogo se zaljubio. Ja. Pušti bebe se, on pravi stavni, pravi tamo. Kogod, gdje god pogleda, a no, ovo nešto. Šta? Se mi nešto namećaš, nešto što nije istina. Ja. Ja samo pratim fabulu. Igrom slučaja ništa ne može da mi promakne, znaš? Tebi, ne vada ništa kada ti ste što čekam. Samo spiriti se prekrajiti ako nije rišano. Daj cigaru još jednu. To sam ti donao. Evo. Jesi sad zato pustio u kuću? Daj Marku valjač. Marko. Jo, nemam sad. Nemam, vratio sam na noć. Ja, sad ću ja ti donesem. Marko, ne mrde, da? Jesam danas. Mislim, trenerujem skoro. Ode u kući, ode. Ma da. Ovo propada iz kletka, radim. Čekaj, Marta. Malo neke variacije, za ovo leđa. Na zimac, kada je vam blato, da idem tamo uspuno skoro. Ja idem stalo. Jel? Ozbiljno? Da. Pa morat ću ja nisam tamo zgipo, jer ovdje plaćam. Da pođem. A nisam, nisam evo ali, 15 dana sam. Znaš šta je poenta što je? I Anđela počela da popušta, znaš? Daj, bebice, što je to sad? Počeo si ti teorije neke nešto. Ne. Šta? Samo pratim radnju. Anđela je bila maksimalno nedostupna u početku. Sad je prvo počela da komunicira. To je prvo. A drugo, danas mi sedimo na garnituri. Ovamo sede Alex, Slađa, koji je još bio na drugu stranu. I ona ne ode kod njih, nego dođe kod mojega Marka. Kako ja to ne vidim, brate? Kako ne sedao si preko puta nje? Kako si ti, Đubre? Ispratim situaciju celu, znaš, kad imam tog malo slobodno. A? Topi. Baš dobro. Nemoj da menjaš temu ti sad. Daj, bica, da nema me zajeba. Gdje napisaš malo bradu, brate? A ne, ja bradu, brate, kako je crno bradu, ovo malo, a ne, gledaj, sad mi je ovako i okej, ovako kad je ono, čini malo porazite, pa to, nima što ne liči, nima što.